Njuška, na slovo, nj. Hajde da nabrojimo reči u kojima se glas nj čuje na početku reči. Pridruži nam se, ponovi svaku reč. Njuška, Njiva, njegoš, njoke, Njujork, njegosava, Njegoslav, njen, njegov, njuši. Nastavite igru sa detetom nabrajajući reči koje se završavaju ovim glasom. Nabrojite 3 do 5 reči. Zaprati kanal, čitaj za 5.